Poštovani gledaoci, dobar dan. Emisija Prosveta ima reč do sada je za ove 4 godine emitovana više od 100 puta. Međutim, danas je nešto drugačije. Danas je jedna specijalna emisija koja će i dalje da se bavi obrazovanjem i prosvetom, ali na jedan drugačiji način. Da sve bude umiveno i lepo, došla mi je čak iz Švedske, iz dalekog Geteborga, Gordana Antunović. Gordana je inače bila naša gošća i ako se sećate, predstavili smo je kao nekoga ko želi da spoji Balkan i Skandinaviju. Drage moje, dragi moji, dobrodošli u Školski čas. Dobar dan i od mene. Hvala Jasna što si mi upriličila ovako nešto. Ja se nadam da će ovo biti jedna lepa, gledana emisija sa puno emocija i topline. Danas imamo prvu gošću, meni posebno dragu, moram da priznam, valjda neću plakati. I ja sam pokušala da spremim jednu najavu, pa od silnih nekih rečenica koje sam vrtela po glavi, izabrah ovo. Da nije nje, naša muzička scena bi sigurno bila siromašnija za jednu emociju koju ona proizvodi svojim glasom i kojom dodiruje i otključava negde naše duše. Preko 30 godina nas svojim osmehom ozaruje, budi svojim entuzijazmom i pokušava da ne pobegne od onoga od čega je počela. Njen muzički opus se uvek vrti, odnosno negde je u granicama pop rock muzike i stalno je pored svih ovih uslova koji se dešavaju negde na vrhunskog kvaliteta. Pored svega toga, ona je moja zaista jedna draga prijateljica i srodna duša, pa sam ja i želela negde da kažem da je ona vesela, lepa, nasmejana i da je ta njena duša zaista kao more. Zorana Pavić je naša gošća. Dobro nam došla. Bolje vas našla, pa ja ću se rasplakati, ne ti. Ostala sam bez teksta. Pa nećemo, valjda na početku plakati. Da. Hvala stvarno na ovoj prekrasnoj najavi. Ovako nisam imala do sad. Drage dame, hvala vam na pozivu. Počastvovana sam, pogotovo što danas zaista jako malo ima ovakvih emisija, ako ih uopšte ima. Tako da vam svaka čast na tom entuzijazmu i borbi da nešto kulturno, lepo ima svoje mesto, da tako kažem. I znam koliko vam nije lako, tako da svaka vam čast. Poslednji Mohikanci. Izgleda da je tako. Izgleda da je tako. Pa ajde da počnemo negde od te lepe, male, slatke devojčice, kažu svi zvrkve. Kogod sam pitala, kaže jedan zvrk. Kako je bilo odrastanje na Miljakovcu i kako je bilo školovanje u Franz Prešernov školi? Goza je toliko obaveštena da je, ne znam, neko povišica direktora ko možete da reaguje. Ili samoj sebi povišica. Samoj sebi, da. Mislim, ukalkuliši to. Da. Možemo na ti, jel tako? Jel tako? Da budemo nekako i bliske gledaocima. Ja sam blizanac u horoskopu kao i moja draga Goca i mi smo poznati po tom nekom šeretizmu i po nekom duhu i energiji i ja sam detinjstvo provela kod bake i deke na Salašu i praktično sam došla u Beograd kod mame i tate kada sam krenula u prvi razred osnovne škole, tako da nemam iskustvo, da tako kažem, obdaništa, zabavišta i nečeg sličnog. Detinjstvo kod babe i dede zna se kako izgleda na Salašu, puno životinjica i negde si ušuškan u tom smislu. Što se tiče osnovne škole, Franz Prešern, lepo je to Goca rekla, jedna divna škola, mislim, divna škola u kontekstu, dan danas mi srce zaigre kada prođem tuda, dan danas imam prijatelje koji su mi od prvog razreda osnovne škole, uostalo moja najbolja drugarica Ivana Branković, to je moja drugarica od prvog razreda osnovne škole. Znači, to je jedno prijateljstvo za ceo život. Imam još prijatelja sa kojima sam i dan danas na liniji, što se kaže. I definitivno sama škola me podsjeća, pa moram priznati i na lepe i na ružne stvari.
Evo, možda će, ako nas i ovi mlađi gledaju, prepoznati nešto što ću podeliti sa njima. Ono lepo čega se sećam, da sam mnogo lepih stvari naučila, da mi je bila divna učiteljica, da sam stekla divne prijatelje, ali moram priznati da sam imala i razne strahove. Strahove da li ću biti dovoljno dobra, da li ću dobiti adekvatnu ocenu, ne u smislu da su roditelji to nešto forsirali, nego ja sama zbog sebe uvek sam bila u panici da li će to biti dovoljno dobro. I moram priznati da vučem jedan ozbiljan strah iz tog perioda, pa eto, kažem, možda će se i oni koji nas gledaju prepoznati u tome. Da, možda oni koji gledaju treba da znaju da si bila fantastičan đak, da se nisi bavila samo školom kao školom, nego imala mnogo različitih aktivnosti, kao što su recimo fotografija, gluma, muzika, da su negde tu možemo da tražimo korene u onome što si postala. Pa ta kreativnost, ja mislim da kreće čak i od salaša, kada sam, ne znam, eto deca, što reče jedna moja koleginica, neka deca nisu videla kravu uživo. Ja jesam i životinje obožavam. Kreativnost, mislim da je čak krenula iz tog ranijeg detinjstva pre škole, kada sam sama sebe zabavljala, zato što su mi braća i sestre dolazile vikendom, a ja sam i ove radne dane provodila tamo, i kada sam od ćutke su, evo, već kad je edukativni program, kada se okruni kukuruz, ono što ostane, ja sam od toga pravila lutke i u tom jednom čardaku ni na nebu ni na zemlji, to su bile moje lutke, a imala sam publiku mace, kuze, krave i slično, i moram priznati da sam im držala pažnju. A kasnije zaista kreće i ta gluma, čak sam išla u grupu Bate Miladinovića, poznatog radio televiziji Beograd. Ja išla na te neke, kako bih rekla, pa nema, to se danas zove popularno castinga, u stvari sam išla upravo na te časove i gluma, muzika, ali moram priznati, muzika me uvek stvarno najviše privlačila i definitivno moj život. Da, bila i ostala. Da, kažu da, pošto sam razgovarala sa tvojim drugaricama... U tajnosti, moram da kažem. Pa vidim koliko obaveštena. Da si ih stalno zabavljala, pevala, pravila razne ovako, imitirala, to je bilo jedno od tvojih poznatih zanimanja. Pa jest. Ali ono što je muzika ipak uzela najviše od tebe i dobila najviše od tebe, čula sam da si imala klavir u kući, da si ga kao mala svirala, a da ti je mikrofon bio jedan divan porcelanski konjić. Da, imam ga dan danas. Imam ga dan danas, bio je jedno vreme kod mame, pa mi ona rekla, ponesi ovaj tvoj istorijski mikrofon. To je jedan porcelanski konjić koji nema kopito, malo se polomio, pa mislim dosta sam pevala. Da, tako da je izrabljeni bežični mikrofon, da tako kažem. I čuvam ga dan danas. I ja sam u to vreme, moja mlađa sestra Tamara i njene drugarice, ja sam njima priređivala te koncerte. Imitirala sam Tinu Turner, volela sam jako grupu ABBA, Bonnie M i slično, i na taj način sam ih zabavljala, tako da eto, da se našalim na svoj račun, nekako, uglavnom, neke moje vršnjakinje su imitirale Lepu Brenu, možda da mi je narodna muzika bila veća inspiracija, možda bi moje prošlo u životu. Ne, moram da se našalim, ali od malih nogu stvarno me zanimao pop i rock. I to je bio taj deo kada su u pitanju te imitacije pevača i grupa, ali kasnije sam imitirala profesore, to je ovo što je ona insajdere svoje imala, i zahvaljujući tome stvarno smo gubili časove, a ja sam u tome uživala i bila srećna što su me moji drugari volali. Ja ne znam koliko su oni te imitacije i pratili, ali su znali da ako profesor kaže, ajde Zorana, da vidimo neku imitaciju. Imitirala sam profesora. I to uglavnom, znači ovaj ne voli ovog, onda baš tog imitiram. Tako da, kraju šala, sad ne voli, nego eto neki simpatični odnosi među njima. Uglavnom, i profesorima se to dopadalo i to jeste taj jedan deo mog duha, da tako kažem, što ima veze, i taj je imitacija i muzika, ali ono što nikad nisam znala, drage dame, to je da slikam.
Zaista mi je likovno, ja sam na foru tu dobijala dobre ocene. Inače, da se zahvalim Jasni, kaže da sam bila fantastičan đak, ja sam bila veliki kampanjac i mislim da je to jedna velika nepravda prema svim mojim drugarima koji cele godine zdušno rade. Ja sam se uvek nekako na kraju izvlačila. Jako mi je bilo bitno da budem odlična, ali ako može da to bude na neku foru, pa ću samo jednu kratku anegdotu da vam ispričam. Sećate se onih kolaža kada mi se, ono što se seckaju papirići, pa kao moraju da budu pa kao kockice, pa da se... I meni je to bio ozbiljan smor, pa se ulepim u onaj lepak i tako dalje. I jednom nam je profesor dao tu kao slobodnu temu i svi moji vršnjaci, Mike, oni se izlomiše tamo da iseckaju, ulepili onaj lepak i tako dalje, a ja sam zalepila globus na sredini, jednu mušku i jednu žensku glavu s leve i desne strane. Profesor gleda i kaže, šta sad ovo znači? Ja kažem, svet ih je razdvojio. I dobila sam peticu na inventivnost, mada su se drugi bunili, pa profesor niste rekli ste da moraju male kockice. Ja kažem, ja imam svoju temu, kako mogu sad iz malih kockica, svet je svet. Tako da, vrlo često sam se na foru vadila, moram priznati. Dobro, ali ova emisija eto služi i tome da se setimo svih tih zanimljivih trenutaka i da pokažemo u stvari koliko je školovanje i obrazovanje važno i kada je u pitanju socijalni život. Evo, sama si rekla da tu i dalje promiču ljudi iz te tvoje rane i najranije školske mladosti. Naravno, ja sam sa 2 nastavnika iz osnovne škole, kao što je Ratko Šljivančanin i Dragana Milačić, kasnije su to postali naši porodični prijatelji. I moja prva učiteljica Agica, tu eto ima jedna simpatična priča, ona je sva tako romantična, bila jako lepa žena, koja je tako, ljubi čice, mirišu, ptičice cvrkuću i tako dalje. A recimo, učiteljica moje rođene sestre Tamare, Tišma, ona je bila tako narodno-oslobodilačka borba. Vrlo onako... Otresita i oštra. Da. Međutim, interesantno, ja sam poprimila i od jedne i od druge, valjda baveći se malo i sestrom, tako da nisam ostala samo romantična. Ta narodno-oslobodilačka borba, ali su nam bile potpuno različite učiteljice. One negde nam su usmere definitivno. Ja samo kada su u pitanju ti strahovi, uvek me, evo iskreno vam ovo kažem, nikada vam nikom nisam ispričala, tako mi je bilo kada nešto ne naučim i kada su ti neki testovi ispitanja, tako mi je uvek bilo samo da ne ispadnem nešto glupa. Zbog sebe same, ne zbog drugih, da sam čak, kada nešto nisam naučila, evo recimo geografija, imali smo tu jednu, zvali smo je Baka Jaga, tako je bila sva simpatična i spora i onda ona zapisuje časove, tako da ni ne znam šta je pitala, recimo me pita za Mađarsku i ja uhvatim foru, da li me čuje, i pošto sam naučila Austriju, ja kažem, Mađarska je divna zemlja, ali ja mnogo više mogu da pričam o Austriji i pričam o Austriji. Dok me jednom nije provalila i rekla, draga Zoranda, da se mi ipak vratimo na Mađarsku. I onda padnem u nesvest. Evo, moja majka zna, baš i Vuk je imala sa mnom. Padnem u nesvest, kao nije mi dobro. Jednom sam, evo to da podelim sa vam, da li mi verujete dokle je moja ludost išla, pošto nisam naučila, ja sam progutala šampon od breze, da ne moram da glumim da mi je loše, nego mi je stvarno bila muka. Još kada su krenuli oni mehurići, svi su pomislili ode. Izgubi smo je. I onda sam, pošto to je bila opšta panika, pa svi oko mene, i onda su rekli, stvarno, sledeći put, reci, nisam naučila, nemoj da te ovde reanimiramo. Ti jesi bila kampanjac, to je definitivno, čula sam i od tvoje mame, ali i sama kažeš, ali si bila odličan đak i bila si jako vredna. Učila si noću, išla si u muzičku školu, socijalna si uvek bila kao i sada, tako da možda nije važno ni način na koji se uči, nego rezultat koji se na kraju Ali inače je izuzetno teško ići u 2 škole istovremeno, osnovnu i muzičku. To zaista mogu samo posebni. Pa eto, hvala Jaco. Ali tu postoji i ta moja velika ljubav prema muzici, pa mi je to onako... Ništa nije bilo teško kad je to pitanje. Nije bilo teško, jeste. Inače, i kasnije, čak kad sam počela da radim, ja sam sve vreme kao nešto, jedno vreme radim i u obdaništu i u Geneksu, valjda ta blizanačka energija, da mi je sve, ne kao velika ambicija, nego jednostavno potreba da se stalno nešto dešava. Da, možda gledaoci ne znaju, ali vratit ćemo se na to da smo u stvari ti i ja koleginice. Da, to bi bilo lepo. Ja sam završila pedagošku za vaspitače
i koleginica moja sa leve strane, da, mislim da je jako dobro za decu što nisam ostala u toj struci, jer ko zna šta bi ja naučila. Dobro, možda bi im razvijela maštu, ne mora da znači. To zasigurno, ali koliko bi, kada je obrazovanje u pitanju, koliko bi im prenala, zato što sam ja sva od zabave i onda u želji da njih izanimiram, što mi se i dešavalo, recimo, kada sam radila u našoj struci, kratko do duše, ali sam radila, sviram harmoniku, koja je, inače, eto da podelimo s gledalcima, i jedan od predmeta na Pedagoškoj akademiji. Jako je važno za vaspitače da budu muzički. Da umeju da animiraju na kraju krajeva te mala bića. Svi su i učitelji znali, koliko se ja sećam u to vreme, to je podobavezno predmet. I ja sam tad svirala harmoniku i onda, kao da mi ipak su to mala deca, muzikom sam im držala pažnju i kada vidim da već malo pažnje popušta, mislim, mala su deca, ja onda odjedanput, kad? I oni kad? Pojavi se meda. Znači, stalno sam imala neku predstavu, samo da im ne opadne pažnja, da tako kažem. Pa dobro, nije lako držati pažnju. Pa nije, naročito najmlađima. Malima, da. Ali da se malo samo vratimo ipak na tu srednju školu. Ti si bila usmereno, to nekada usmereno obrazovanje, ova deca danas ni ne znaju šta je to. Ali mi smo zaboravili. Pa i bolje. Dobro, i nama je bilo davno, nećemo se podsjećati koliko, ali svakako je to bila 12. Beogradska gimnazija. Mene zanima, koga ti pamtiš od nastavnika iz tog vremena i da li su oni uticali na to? Moram priznati, što se tiče 12. tamo sam provela samo 1 ili 2 godine, tako da najmanje pamtim kada je u pitanju 12. Mnogo više pamtim posle tu osnovnu školu, jer dan danas imam prijatelje, i Pedagošku akademiju, jer sam tamo, to je bila viša škola, pa 4 godine, znači posle 2 godine usmerenog, još 4 godine i mnogo više vremena, mnogo više smo se zbližili, tako da i sa Pedagoške akademije imam dan danas prijatelji. Pa neki čak sretnem, recimo, jedna radi u opštini, tamo na nekoj papir, pa se baš onako obradujemo. Jedna moja divna Zorica je u Smederevu i sa njom sam na liniji, pritom luckasta, zato smo se i pronašle. Pamtim 2 profesora koja su jako važna uopšte pa mogu reći, usmerili su me negde, pa tako mogu reći i za moj život. To je profesor Mirko Đorđević, on je predavao dečiju književnost i jedan divan čovek, od njega je krenula ta imitacija, odnosno, moji drugari su rekli da vidite profesora kako on imitira i onda je on to razglasio drugim profesorima i između ostalog, moj diplomski rad je bio Mali princ. Kažu inače da to nije da je knjiga i za odrasle, nije za decu, je li tako? I obožavam je, stvarno, i više puta je ponovo pročitam, totalno me negde izmesti iz ovih turobnih vremena. I profesor Rastko Petrović, koji mi je bio razredni starešina, poznati istoričar, koji kada god, ja mislim da god se zna za tu priču, čak sam na svom koncertu je i ispričala, stvarno je zaslužen za to što sam negde odrasla na Vojvodi Mišiću. Moram priznati, i majka i otac i moja braća, oni su stvarno vrlo potkovani kada je u pitanju istorija i ja moram priznati da tu nisam savršena i da imam ruvi, da me nekad sramota. Tako mi nekad bude žao, Bože, otiću na svet, šta sve nisam naučila i saznala. Dobro, naučit ću na drugom svetu. Čekaj, imaš ti vremena i na ovom svetu. Da, trebalo bi, da. On je, kada god je pričao o Vojvodi Mišiću, ja sam to čak i na koncertu ispričala, stidim se tog dela, njemu je bukvalno zaigrala brada i bio na ivici suza. I ja tada, mislim, to je srednja škola, jel? Ja sam njega imitirala i on je volao da ga ja tako imitiram, gde njemu, jer ja bukvalno dođem i meni krenu suze i on je bio oduševljen mojom imitacijom. Ali ona je ipak negde bila komična. I ja sam tek, verovali, naučila sam to šturo, to što je zadovoljavalo, da tako kažem, da dobijem dobru ocenu. Ali kasnije, kažem, Bože dragi, kada on Crnogorac, onako Stasit, pritom poznati istoričar, gostovao u mnogim emisijama i svaka mu je beseda bila vredna pažnje. Kažem, Bože dragi, kada ovako stameni čovek, kada mu krene suza na pomen imena Vojvoda Mišića, onda sam počela toliko da se bavim time i da čitam, da ja sad mogu da zaplačem kada pričam o njemu i toliko sam ponosna da je on naš. Da, ove 2 dame koje su inače blizanci, vi vidite te njihove suze u očima, ali ja moram da budem jedna racionalna vaga, pa da sad napravimo jednu kratku pauzu, naravno muzičkom numerom.
smo malo znali o tom, ljubav na prvi pogled za nas je bila izazov. Pogledi su se sreli i ko je tada znao za bol, jer ceo svet smo hteli, ljubav je bila izgovor. Sanjam te još i još pamtim kad smo deca bili, prolazi sve, samo moja ljubav ne. O, sanjam te još i još se pitam šta je s nama bilo, prolazi sve, samo moja ljubav ne. Pogledi su se sreli, a mi smo malo znali o tom, ljubav na prvi pogled za nas je bila izazov. Pogledi su se sreli i ko je tada znao za bol, za sve što nismo smeli, ljubav je bila izgovor. Sanjam te još i još pamtim kad smo deca bili, prolazi sve, samo moja ljubav ne. O, sanjam te još i još se pitam šta je s nama bilo, prolazi sve, samo moja ljubav ne. Sanjam te još i još pamtim kad smo deca bili, prolazi sve, samo moja ljubav ne. O, sanjam te još i još se pitam šta je s nama bilo, prolazi sve, samo moja ljubav ne. Poštovani gledaoci, vi ste na času. Sa nama je Zorana Pavić, sa nama divna Gordana Antunović i sa nama lepa Brena. Znate šta, Jasna, da vam kažem, ja sam zaista vam zahvalna što ste me pozvali, zato što mislim da je obrazovanje, edukacija jako važna. Pa meni Boba kaže, Goco, ti znaš sa malog Stefana, toliko je bio srećan što je on ekselent u školi. Tako da, hvala vam i ovo što radite zaista je dobro za edukaciju mladih ljudi i show biznis nosi tu svoju neku priču, šta da vam kažem, od čačak pa do ovih nekih novih vremena, ali i Boban, zaista i Boban i ja, mi smo mnogo radili na tome da nam deca budu obrazovana. Svaka vam čast, drage dame. Hvala, draga Nadam se da liči. Pošto ovo ništa nismo planirali pre, liši apsolutno. Ali lično obraćanje. Da. Htela sam samo da se vratimo na braću. Možda gledaoci ne znaju ko su braća, a poznata su. Mislite na Gorana i Dragana Bjelogrlića? Da. Obojice su, dobro, Dragan je glumac, ali Goran je jedna jako bitna karika u lancu, da tako kažem, kada je u pitanju filmska produkcija. I ja inače sam srećna, imam zaista divnu braću i sestre, pa bili oni poznati ili ne. Ali eto, taj deo kada su njih dvojica u pitanju, postoji taj moment, a to je da su me obojica zajedno sa mojim pokojnim ocem vodili na utakmice Partizana i da su oni pod navodnicima krivi za tu moju strasnu ljubav prema tom klubu. A kao mali, možda ćemo čak i tu neku fotografiju videti, braće i sestre sa mamine strane, zato što s tatine strane to je crnogorska priča i tamo sam naravno odlazila kao dete i radovala se tome. Svi smo nešto svirali, znači svako od nas je po neki instrument. Da, ipak neka genetika. Da. Tako da tu neku umetničku notu očigledno svi imamo, da, na različite načine, ali je imamo.
Dobro, fantastično. Pored toga što imate muzičku notu, vi ste jedna vrlo čestita familija. I ja to znam i preko tebe i preko nekih drugih članova tvoje porodice, ali ono što je meni zanimljivo, a ljudi ne znaju verovatno koliko ti humanitarnih koncerata uradiš i koliko si ih uradila i po Kosovu i po Srbiji. I kad je bio koncert pre 2 godine, je li tako, kad je bilo 30 godina, obeležavanje 30 godina tvog rada, došli su ljudi iz tih humanitarnih organizacija i tako su te rasplakali. Retko, ja znam da se mnogi ljudi da idu na humanitarne koncerte, da ih rade i da pomažu, ali ti si stvarno jedna od retkih koja, ja mislim, nikad nije rekla ne. Pa ja se samo trudim da prepoznam zato što ima dosta zloupotrebe na tu temu, složit ćete se obe. Kada su u pitanju humanitarne stvari, mislim o tome smo i čitali i nažalost ima toga i nikad mi neće biti jasni ljudi kada takvu stvar mogu da zloupotrebe. Mislim, ne znam kako se Boga ne plaši, iskreno rečeno. I postoje te neke manifestacije koje ja zaista zdušno radim. Jedna od tih je, više puta sam bila na Kosovu i ja mislim da sam se, kao što sam zaista okrenuta kada je u pitanju naša vojska i ponosna sam, evo ti znaš Goco, da u prvom redu na mom koncertu su bili pripadnici 204. brigade vazduhoplovne, zato što, ne znam, ja tako imam neki izražen poriv kada je u pitanju patriotizam i poštovanje, zaista. I kada su u pitanju ti ljudi koji su uvek na braniku otadžbine, to nije fraza, nego je tako, kojih se uglavnom ljudi sete kada je frka, neka bombardovanje, poplave i tako dalje. I nekako, ajde sad da ne otvaram neku drugu temu, imam utisak da nisu dovoljno poštovani za ono što radi, koliko im je uvek glava u torbi. Ja sam ponosna na ta prijatelja i kada god, svake godine se održava u Osečini taj pomen pilotu, heroju Pavloviću i ja sam ponosna što sam deo te priče i što me svake godine pozovu da budem deo te priče, zato što meni stvarno srce bude puno u kontekstu da budem deo, kada se već ta tragedija dogodila, a to je jedno herojsko delo, da eto, bar u ovom nekom muzičkom smislu dam svoju podršku i u stvari da odam počast, eto, da to tako nazovemo. Kada je Kosovo u pitanju, ti divni ljudi, Zlatko i Gordana, godinama već organizuju i održavaju tu tradiciju. Drugo, mislila sam i na tu decu. Da, oni su svašta preturili preko glave i evo 2. decembra treba da bude taj koncert na Kosovu koji se upravo zove Održimo tradiciju. Ja isto kada odem na Kosovo, to je nešto posebno, jednostavno, ne znam, imam utisak kao da sam u nekoj drugoj dimenziji i oni zdušno zaista rade te neke lepe i humanitarne stvari i jedna od njih je i koncert u Domu sindikata upravo za decu. I čak se nešto i uradilo. Baš su u pitanju škole. Odlično. Da, odlično. Da se dosta mojih kolega odazvalo. Bio je koncert u Domu sindikata i orkestar Radio televizije Srbije, a gde je skupljeno, znači bila je puna sala, sve je skupljeno da oni u svojim školama čak nemaju ono najosnovnije stvari, mislim na higijenske neke stvari i slično i oko škole se nalaze zmije i slično. Tako da je to tamo stiglo i da je bar nešto učinjeno. Srećan si kada ti vidiš da ti je nešto zaista urađeno i da ta jedna škola, onda su i snimili to koliko su deca bila srećna kada su određene stvari stigle. Jer ti onda znaš gde to ide. I recimo taj udruženje Pobednik, jedan divan čovek, Momčilo Savić, znači oni su isto bili na mom koncertu, red je o licima sa invaliditetom, i tu su i naši paraolimpijci i deca i moram priznati, ja se postidim svake godine kada pevam na toj njihovoj svečanosti, koliko se oni raduju, koliko derta, pevaju i tako dalje i onda se, iskreno vam kažem, postidim nekog svog problema jer nam daju domaći zadatak kako treba se boriti u svom životu. Da, a sve to opet ima veze sa Vojvodom Mišićem, jel? Kako god da okrene, da. Kako u životu ništa nije slučajno. Pa ništa nije slučajno. Ja ne znam, taj neki moj, kako da kažem, poriv i ljubav prema
prema domovini, prema onima koji je brane, da tako kažem, eto, zvuči onako malo dečije, ali tako, imam utisak kao da sam se sa tim rodila, jesam ja negde tako i vaspitavana, šta je čast i poštenje, definitivno, tako su nas roditelji vaspitali, tako mi je familija, to je nekako bilo, ostalom deda mi Solunac. Ali, mislim, kao da mi je to neka urođena priča bila, zato što vrlo često čujem od svojih nekih prijatelja, bivških specijalaca, da kažu da to poštovanje oni negde ne osjećaju i da je toliko retko danas. Možda stvar svega onog što nam se plasira, zato što je danas, u ovim današnjim uslovima, ono što se plasira na kraju krajeva i toj deci koja idu u školu, taj neki važan muškarac i muškarac koji ima puno para ili jak muškarac, a ne muškarac koji je čestit, radnik koji je na ozbiljan zadatak. Mi sad u stvari govorimo o sistemu vrednosti koji je definitivno urušen i onda, apsolutno, i onda govorimo i o tome, i o školama, i o obrazovanju, i o svemu. Pa to je isto obrazovanje. Upravo govorimo o tome kako treba da se taj sistem vrednosti vrati. Mi smo ga imali. Dakle, nije to moglo da nestane. Tu je negde u nama, duboko. Ali ja ne znam da li ćeš se složiti, odnosno obe, kada ode neki veliki umetnik, nacija pati. Veliki umetnik ili uopšte neko poznata ličnost koja je bila dobar čovek i dobra u svom poslu. I obeležila neki deo našeg života. Zna se ko je to i nacija pati. Ali je jako tužno, nije dovoljno kada je neko otišao da kažu respekt i poštovanje legendo, jel? Ili zbogom legendo. Za tu legendu nešto učiniti za života. Pa mnogi su otišli, nažalost, posebno poslednjih 10 godina. I u siromaštvu, i u bedi, i u bolesti, nepogledani od bilo koga. Pa eto, zato mi onako baš drastično to počivaju u miru legendo, kaže nacija. Ali umeđu vremenu, ajde dok je legenda živa, mogu određene stvari da se urade na kraju krajeva i neke interesantne emisije posvećene ljudima koji su ostavili traga, čak i koji su se povukli, da ne kažem što ima oni koji su aktivni, a negde su u zapećku shodno svemu onom što nam se plasira, reality showovi i mislim neki, sad sam možda zašla u neku temu, ali što da ne, pričamo o pomerenim vrednostima. Pa naša deca se i obrazuju gledajući reality programe. Nažalost, da. To sad je veliko pitanje kome to odgovara da bude tako, ali sigurno onima, a mi smo te generacije koje su rasle sasvim drugačije i obrazovale se sasvim drugačije i cenile svoje nastavnike i profesore i govorile da je škola važna i obrazovanje, svakako mi ne možemo ovo sada da razumemo. I nismo mogli da prođemo ulicama da ne kažemo komšijama dobar dan. Jasno. Ja budem nekad zapanjena, moram priznati, pa u šali kažem, toliko mi je logično, kad sretnem i nepoznatog čoveka u zgradi, kažem dobar dan. I bude mi jako tužno da to što bi rekli klinci iskulira. Mislim, i kada uđeš u štalu, krava kaže mu, a ne, mislim. Ali sad, samo ću jednu rečenicu na tu temu kada su u pitanju pomerene vrednosti. Za ove devojčice i dečake koji nas možda gledaju, evo, naročito devojčice, kada je u prvom planu stalno jedan poruka otprilike nekih devojaka koje se bave vrlo spornim poslom. I kada je u prvom planu kako one dobro zarađuju i da je najvažnije kako izgledaju. I kako izgledaju. Tu se samo zaboravlja sledeća stvar, šta su one sve uradile da bi došle u poziciju da budu na tim svim u tim letovalištima, hotelima i tako dalje. Znači, zaboravlja se taj deo. Mislim da, nego samo se vidi taj finalni proizvod, da one, što kažeš, jasna, kako izgledaju i kako žive na visokoj nozi. Ali se zaboravlja, s obzirom da pričamo čak o najstarijem zanatu, ako nisam malo sad, ipak je tema prosveta, ali jeste i to vrsta edukacije, na kraju krajeva, usmeravanje otprilike šta treba da bude idol omladini. Da, ko su idoli današnje omladine, to je jako sporno, ali ti modeli se diktiraju sa televizije i to u stvari jeste najspornije. Tu bi škola koliko god mogla i morala da pomogne, ali i sami roditelji da u stvari usmeravaju dete da je obrazovanje važno i da je obrazovanje bitno. Ne samo da neko ima diplomu,
Tako je. Ne samo da neko na kraju godine dobije peticu, mi znamo kakvi su pritisci, samo da se imaju petice, samo da se imaju petice, a niko ne pita da li će to dete sledeće godine znati ono što je trebalo da zna za tu peticu. A da ne pričamo o tome što postoji te varijante sa kupovinom diploma. Zašto to pričam? Zato što postoje neki ljudi koji možda nemaju određene diplome, ali su se sami pozabavili svojim obrazovanjem. Vrlo su obavešteni i načitani. Znanje radi znanja. Tako je, pa dobro, sami su mogli da se informišu, ali to o čemu sada pričamo takođe je edukativno i drago mi je na kraju krajeva da smo izvinite ako sam malo otvorili ušla u tu neki temu. atar koji sigurno nije mesto u ovoj emisiji, ali upravo zbog te razlike. Da, pa dobro, škola je naša tema. Mi ovdje Školski govorimo čas. o prošlosti, ali živimo sada, tako da ipak je ovo povezivanje. Da, naravno. I nekako... I onda sada moramo da zastanemo na trenutak i da čujemo još jednu divnu pesmu. Zaista bi bio greh da je ne čujete. Moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti, a kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži, a kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. Sad idem moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti, a kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži, a kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. Ja sad idem moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti.
Poštovani gledaoci, vi ste na školskom času sa Zoranom Pavić. Razgovaramo o njenim školskim danima i o svemu što je obeležilo ne samo njeno obrazovanje, školovanje, nego na kraju krajeva i njen život. I sada privodimo kraju ovu našu prvu emisiju. Moram da kažem zaista da mi je jako drago da smo baš sa tobom otvorile ovaj serijal koji će, nadam se, zaživeti i zvati se Školski čas sa poznatima i da si ti tako jedan fenomenalan gost koga ne moramo mnogo da nutkamo nekim pitanjima koji sve... Ona sama odgovara mi. Da. Možda čak i preterano priča, da ne probijemo derbi. derbi. Stvari ovde vodi program. Nebitno je, važno da bude dobro. Da držimo pažnju. Da držimo pažnju. Ono što jeste jedan od razloga zbog koga smo Gordana i ja pokušala da napravimo ovaj serijal, jeste koliko školovanje ostane važno u životu svakog od nas. Ti si govorila o svom profesoru sa akademije, pedagoške akademije, koji se zove Rastko Petrović. To prosto je nemoguće zaboraviti zbog pisca. I Mirko Đorđević, znači njih dvojica zaista, su ostavili pečat na moj život i negde me i usmerili. Eto, i kad je u pitanju istorije, kad je u pitanju književnost, ali i mislim i kao ljudi, da se razumemo to. Zaista mislim da je to isto jedan jako važan segment koji negde prosvetni radnici nameću. Odnosno, mislim da se prepozna ta čestitost u čoveku. Zašto imali smo raznih profesora, tako da, pa zaista. I dodala bih jednu rečenicu kada je u pitanju Mirko Đorđevića, to je da on čak vezano za jedan moj DVD uradio taj tekst koji se nalazi na DVD-u, gde nemam reči, ja se nadam da ćemo ga i videti. Ponosna sam bila da on sa svojim imenom i prezimenom i svojim autoritetom da pristane na to i da napiše taj neki, ajde da to kažemo, kao predgovor, pod navodnicima, jel? Obrazovanje, naravno, jako važno, mislim da je bitno i na koji način, znači, ništa usiljeno, ako nešto, pretpostavljam, forsiraš decu, oni će sve suprotno tome da urade. Evo još jednu anegdotu ću ispričati, a to je, verovali ili ne, znači u osnovnoj školi ja sam čak uspela da nađem, postojala je kada je lektira u pitanju koja je bila obavezna, ja sam uspela da nađem varijantu koja je bila u stripu, znači lektira u stripu, što je mnogo zabavnije bilo. Ti si sad upravo dala vrlo zanimljivu ideju đacima. Ali... Đaci, nemojte ovo baš uzimati zdravo za gotovo. Ne, nikako, zato što su to ozbiljne rupe u obrazovanju, da tako kažem. Međutim, sve to što sam morala i moji drugari su bili presrećni, što sam do toga došla, zaista sam sve to posle uzela i pročitala. Ali čak možda je više i traga ostalo što sam pročitala kasnije. Ja se sećam, moja sestra od ujaka Buba, u isto vreme čitamo se obe. Ali da, čitali smo Rat i mir. I ljudi, ja sam stalno preskakala, rat mi bio dosadan. Da, čuli smo za to preskakanje, pa imaš 500 stranica, pa dobro, evo. Ona me pita, brže je čitala od mene, ali meni misli odu i kao nakon se obe, mislim prilično velika knjiga. I kaže, na kojoj si strani? Ja kažem 130. Ona kaže, ja sam na 280. Ja kažem, hop, evo ja mogu da budem na 350. I nastavim gde sam stala. Međutim, morala sam posle da pročitam, vidim šta se umeđu vremenom dogodilo. Tako da ovo sve pričamo, ne nikako, ali mislim da, pretpostavljam, ne izigravam ja sad neku pametnicu, roditelji najbolje znaju šta je za njihovu decu dobro, ali mislim da samo to forsiranje da se nešto mora, da čak možda da bude i kontraproduktivno. Onda, recimo, poželila bih se na sebe, zato što mislim bolje pričati šta nije dobro, šta je dobro, dobro je. I to je, mislim, to ne treba ni podvlačiti. A to je, recimo, jako sam tužna što na jezicima nisam dovoljno radila. Tačnije, engleski jezik nisam usavršila. Pa evo, apel, deco, gde god mrdnete, toliko će vam taj engleski jezik biti važan i da se ne osjećate kao ribe na sumom i kao mutavi u današnje. Zaista na tom, mislim, ja sad radim na tome, ali baš me je sramota što to i kad god smo bili u inostranstvu i sa grupom i tako dalje, bilo me sramota, znači govorim ga, ali mislim da sam mnogo bolje mogla da ga govorim i da budem reprezent, čak kada sam svojevremeno bila na festivalu u Češme, pa sam čak pobedila, predstavljala sam tada Jugoslaviju, verovali ili ne. Obratila sam se naravno, ali sam sve vreme bila u frci da li će to dovoljno dobar engleski biti.
Tako da evo, ovo možda neko može da bude korisno i ako idete zabave radi turistički, daće Bog i počet ćemo opet da putujemo, da znate koliko je to važno, ne samo zbog obrazovanja, nego zbog toga da se osjećate kao svetski ljudi. Ovo sam ovo rekla. Živeo govornik. Bravo, nema bolje kraja od ovoga. Ja se nadam da ćemo svi zajedno uskoro kod Goce u Švedsku, da ćemo moći. Dobro došli, i ja se nadam. Ja sam došla, sad vi. Da. Morat ćete granice da otvorite. Mislim, ceo svet je naš, definitivno. Jasna, jako lepo ovo radiš. Ja sam odgledala emisiju koja je gostovala Goca, s apetitom sam je odgledala i moja majka koja je tako kritična, ona je ispod čak napisala komentar, pa zar postoje ovakve emisije, nešto slično. To je prava stvar sa jednom temom koja nije tako komercijalna, držati pažnju, tako da svaka čast, divno što ste se udružili. Ova dama kako je ušla u moj život je postao lepši i bogatiji i stvarno volim kao sestru, tako da toliko sam ponosna na ovo što radite, jer zaista ste negde poslednji Mohikanci i želim vam puno uspeha sa ovom emisijom i ovoj celoj ekipi, da se zahvalim snimateljima i producentu. Nadam se da ću vam biti talična s obzirom da sam prva u ovom serijalu. Ja sam siguran da ćeš nam biti talična. U svakom slučaju, poštovani gledaoci, nema se na ovo šta ni dodati ni oduzeti. Počeli smo naš školski čas, pa srećno nam bilo. Hvala i od mene, hvala Zorana, hvala Jasna i vidimo se uskoro. Doviđenja.